hipopotomostros seksi pedalofobija. Nije crnica. Ko od ovih poznatih ličnosti nije doktor? Kako se zove Beli deda u filmu, u seriji? Walter White. Ovo je možda Walter... Da smo prvi rekli? Što me nisi stiso? Niste. Pre samog početka, možemo ovako. Znači, spremili smo ti nešto. Nemoj da se mnogo uzbuđuješ. Da. Znači, kao što vidiš, ovako sve environment je lep, tvoji klipovi su lepi, ali šta je sranje? Izvinjavam se. Loš ti je intro. Loš ti je intro. I ekipa Momčadije i ekipa Momčadije ti je napravila novi intro. Ne, evo ga ide opet. Jao, neću ovo nikad iskoristiti. Makar za ovu epizodu. Ja mislim mi treba sad sound effect da odradimo uz taj intro. Sad odmah. Sad odmah. Pam, pam. Pam. Pam, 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 pam. To, bacite, ajmo idemo dalje. Kupljeno. Idemo intro. Pam, Pam. Pam, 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 pam. To, bacite, ajmo idemo dalje. Dobrodošli u još jednu epizodu Milion pitanja za 500 dinara. S nama su tu ponovo momci iz Momčadije, ali ovoga puta su s nama Dime, Jaksa, Vicko i Stru. Stručnjak, Stru. Niko meni ne toči, to. Dobrodošli momci ili ti Hvala, Momčadija. bolje vas našli. Kako ste? Super, sjajno, spremni smo da pobedimo ovaj. Naspavano. Hoćete imati veći skor od prethodnih Momčadija? Naravno. Sigurno. Mi smo mladi i sveži mozgovi. Dobre. Ajmo da počnemo. Pravila su sledeća. Imamo 4 kategorije. Naši takmičari su podeljeni u timove. Prvo ekipa bira kategoriju i težinu pitanja. Što je teže pitanje, to više poena nosi. A imamo i po koji upitnik. Okej, ajde taj, ja se ne Verujem, pitam ja znam ništa. sve. Ukoliko ne znaju tačan odgovor, druga ekipa može da pokuša. Možemo mi da probamo. Sačekaj, momak. Nema negativnih poena, samo dobrih pokušaja. I tako idemo u krug, sve dok ne dođemo do posljednjeg pitanja koje vredi 500 poena. Lupite like i subscribe, jasašenshop.com i hajde da počnemo. I kako se zove vaša ekipa? Ajde prvo oni da mi smislimo. Da. Momci, kako Mi se već zove? znamo. Dva Ivana. Hoće edit, čekaj. Čekaj bre, da kažeš. Dva Ivana. Dva Ivana. Dva Ivana. Dva Ivana. Viš kako znaš koja je tvoja kamera? Fora. Ajde. Reci ti onda ako je Pa fora. oni su dva Ivana, a mi smo dve ćelije, možda ne. Može. Aplauz za retro, ljudi, ajmo. Nemoj tu rem za Aj, izvinjavam se, ovo moram se blogati. Ajde mi počnemo s kvizom. Može. Ajde. Zbog toga smo došli. Nakon ovog intra mora biti dobar kviz. Mora. Kamen, papir, makaze. Ko igra prvi? Stiboj. A zar nije bunar? Zar nije bunar papir? Bunar! Tako je, Bunar. Novi Sad. Oni mene smaraju Ja za mislim da je to. bolje da igram ja s njim. Ne verujem. A što? Inteligentno smo na sličnom nivou. Aha, ajde, okej. Bunar, papir, makaze. Bunar, papir, makaze. Što lik drži ovako? Pobedio je. Krije. A Bravo, opet izgubio. bravo. Jesi povedio? Da. Jeste. Trebao sam bunar da iskorim. Čudi svako ko ne zna. Hoćemo odmah velike pojene da gađamo. A mi sad diramo, ali da? Ja bih išao fun fact 200. Može. Fun fact za 200. Krećemo na Fun veliki. fact za 200. Bold. Hoćemo da uzmemo pojene dok možemo. Veliki. Možda uzmeš. Odmah ste uboli video pitanje. To je naš. Za 200. Nije nas krenulo. Ljudi, imate video pitanja. Ćao ljudi, Marko. Dario i Marko ovde. Mi trenutno pešačimo celom Srbijom i imamo jedno pitanje za vas. Najbliži odgovor dobije poene. Koliko mišića u telu koristimo dok pešačimo? Odgovor može da bude u procentima ili u broju mišića. I najbliži odgovor dobija poene. Znači, za ovo jedan i drugi piše na tablu. Ajmo da odredimo procente. Koji procenat mišića mi koristimo dok hodamo? Ali, a mišić u mozgu dok razmišljaš, nećeš da staneš. Tu ima sigurno još 3 mišića. A i ako pričaš dok hodaš? Da, tu imaš ove jezične mišiće. I to ne može. Ovi pišu 99. Verujem mi. Ne pišemo da Verujem. 99, to smo Ubao samo sam rekli da bi procent, 100%. vas bunili. A što? Što? Ne, procent. Sačekaj da probam da kao hodam. Ajde. Stojiš. Ne, moramo da damo odgovor. onda Kaže, ga- nacrtaj samo noge. I onda ga presečeš i koliko je to posto tela. Ma ja pišem. Ajde, drži. Olovke dole, hemijske dole. Da. Ajde. Ajde.
39%. Pa jesmo došli. 85%. Da čujemo koji je tačan odgovor. Joj, ne. Tačan odgovor je oko 200, što je nekih trećina Ne, 200%. mišića. Insane. To je naše, 33% je odgovor. Tako je, 33 je tačan Nema veze, odgovor, sam tako da 39, 200 poena ide za 2 Ivana. Tako je. Idemo bre, tako aplauz. je. Šta je? sam Kako odmah 85? Pa koliko onda kad trčimo? Brate, zašto ja kontam Ali kad iste mišiće šetaš, koristiš kad mrdaš trčiš i i kada- ruke, Nije. brate, to su ti Hodaš. ruke, Ne, ali malo, to je malo više kad leđa. trčiš. Grudi, sve koristiš. Čekaj, Možda kad 3 ti mišića ne šetaš, koristiš. majke ti dok držiš hodaš. ruke ovako Ne, i ne, šetaš ali samo mnogo nogama. više procenata mišića koristiš kad trčiš. Mora biti manje kad šetaš. Ja mislim da koristiš iste mišiće, samo malo Iste na mišiće, ali pečenije. manje. Na- Manje šta? ih. Šta mišljenje? Malo A mi na ovdje pet pričamo nije, ko na da pet znamo, nije. ja napisao 39 čisto. Pa pazi, Dario i Marko šetaju Srbijom, tako da Oni valjda bi znaju znali. ovu Da, ja to informaciju. nisam ni primetio. Super je fora za da. pitanje što više to je. Mogli ste da nam uzmete i ništa. Ali Zapište zato je tamo. sad red na vas. Je red na nas. Zaboravi. Stop. Ne, verujem. Nemoj. Verujem, šta smo... Šta si hteo? Češ Šta da si kažeš hteo? da su oni ono hrabri od nas, ova dva lika, samo ih pogledaj. Naravno. Mi idemo ovdje, brate. Ajde ovaj. Okej, ajde taj, ja da se ne Verujem, pitam ja znam ništa. sve. Po čemu je kanal Momčadija poznat? Po mafiji. Tako je. Pitanje glasi, pokušaj da pogodiš mafijaše po delovima tela. Za svaki tačan odgovor 30 poena, maksimalno 270 poena. Ja znam koji će deo tela biti za mene. Idemo! A to iz filmova? Iz filmova, Godfather. To je Godfather, ali kako se zove taj lik? Ime, Ja prezime. nemam pojma. Neko ime. Stvarno Marlon moram Brando. neki- Stani, Ja nisam brate. gledao seriju. Ovo je To nije film. serija. Seriju! Joj, Netflix specijal. Joj, brate, blam, brate. čekaj. Rekao sam ti sad. Ime i Bitko je prezime. rekao naglas, niste čuli. Marlon Brando. Bar mi Recite nešto ceo slovo jedno. Nemoj. Slovo Reci mi reci prvo sebi. slovo. M. Može. Možemo skipujemo. Dajete njima da pokušaju ovo. Ne, nećemo da im damo, brate, znamo. To smo da- Joj, Može brate. neko ono klasično Chicago ime, neko Brooklyn. Nije, šta priča? Čekaj. A stvarno su dve možda neće, ali... Mike. Nije, Bože, prepuštamo njima. Majko, Ajde, brate. reci. Marlon Brando. Marlon Brando, ali lik se zove. A, kako se zove lik Bicko? Don Vito Corleone. Bravo! Ajde! 30 poena, 30 poena. Šta Šta zaslužuje, rekao si Mike, brate, jer ti ovo izgleda kao Mike. Pogledaj ovo, brate. Baš izgleda kao Mike da se zove, brate. Šta pričaš, brate? Idemo dalje. Jo, nema šanse. Nije, to je iz Breaking Bada. Jel deda ovo onaj, glavni onaj? Nije to Jeste deda, onaj crni Znam deda. ja. Mi znamo sve, bre. Vi Ja ste... sam mislio na Beo. Dobre, šta vi gledate kod kuće? Pa, brate, Momčadiju. gledamo ovo. Dime ti izgledaš kao gledaš Nodi. Kako se zove? Kako se zove Beli deda u filmu, u seriji? Walter White. Ovo je možda Walter... Pa ko zna, probamo, brate. pa Okej. Walter Black nije. Nije, sigurno. Gas Fring. Gas Jao, Spring. gas! Kako ne znam? Gas Spring. U redu je, ima još, Faca. još 30 poena za njih. Idemo. Dobio je srčku zadnja tog čoveka. Brate, nije Sve što znamo o njemu. Ime ili prezime? Ili iz koje serije? Iz serije ima prezime neko u seriji. Ima prezime? Ima ime i dva oka i muškarac, Meet jel da? the... Kako ne znate ništa? jeste Stani, vi- ja gledam, znaš koliko šortova sam vidio ovom liku ovde. Samo to YouTube konzumiraš. Ajde, pomozi malo. Kako, brate, slikom mu je lik čelo, ono, kako ja znam ko je ovo, brate? Evo, mi ćemo ti dati prvo slovo. Ajde. Ajde, T. Tarantinos. Tarantino, da. Jel Jes, je, jes. nije? Da vam je prvo Prvo slovo slovo za ime, prvog ne imena. za prezime. A Tarantino je prezime. Znači, mogu i show da pogodim koji je u pitanju. Aj, moment. Prezime je show. Sopranos! Bravo! bre, Toni Sopranos, malo 30 izvukao. poena. Ovo je make-a Ovo je viš, taj, make-a viš jeste poeni. taj. Ovo je ovaj, pa isto onaj, brate, mafija. Kako se On je mafija sigurno. Znaš ovog, bre, u košulji. Brate, ja sam stvarno možda čak i glup. Sad čekaj. Skip. Ne, šta pričaš? Rekao je, Ne, tako ne, to nije, maknuti. nije. Al Pacino. Dobro, ali lik? Lik moraš da znaš lika koji je džabe. Tony Montana. Toni Montana, još 30 Priča poena. lagana, okej. Simpsons. Šta? To nije tačan odgovor. Pa jeste crtač. Ime lika. Ja ne znam. Nisam gledao Simpsons. Brate, nemam pojma. Ne znam. Imali smo Toni Sopranos, imali smo Toni Montanu, imamo i Fat Tonija. Fat Tony. Toni. Dobro.
Ne znam ko je. Ne znamo ko je to. Ne, mi ćemo da se obradujemo kad okrene ka nama. Znam, to je... Samo sekund. To ti je Ozran Soldatović. Bravo, Ozran Soldatović, još 30 Ko je to, brate? Iz naših domaćih serija Bela Lađa i... Bicko obožava. Porodično blago, srećni ljudi. I... Mogu ja tebe da pitam šta je to, brate? Šta si slikao, brate? Šta je ovo? Ja ne To vidim. ti je ona AI generisana slika gde vidiš, a ništa ne vidiš. To je neki plot twist. Izutopija. Šta je to? Jao, onaj, you come to my, I give you food on the table, nešto tako kaže. Ajde, daj poene, molim. daj poene, Kad te Ne može, ajde Mejka više još jednom. bre. Imao 2 medveda koje su ga čuvala. Brate, sve lik. Ne znam, ja ništa. Sve si pogodio. Sve sem onoga što treba da pogodim, jel Aj, tako? ono, Tako je. 15 poena. 15 poena. Okej, dovoljno, dobro. Niko ne bi skontao. Da, to Mr. je Big. taj. Mr. Big. Mr. Big Ide se zove. 15 poena. Ide Idemo. 15. Zato što je mali, pa kao... Ne brini, Dobro, mi svi ajde. još. Ma lagano, već Viš, vodimo. ovo pali, brate. Koliko vodimo? Ranđa. Ne, ne brojaš. Ranđe, da. Ranđa! Još 30 poena. Joj. Bravo, idemo dalje. Biraj ti Istru, ali ja ti verujem. Daj nam opet neke jake... sećam za 150. A sećam za 150. Bicko, ti voliš Tom i Jerrya, koliko smo skapirali, imaš Okej. čak i tetovažu. Da. tako? Istina. Volite vi Tom i Jerrya? Obožavam. Ne znam kako se zove ona žena. Ako je to pitanje? Kad smo kod Tom i Jerrya, koji je od ponuđenih sastojaka nije sastojak keba pljeske? A to nije Tom i Jerry. Ovo je prvoaprilska epizoda, ljudi. Jel jeste, stvarno? Imamo 4 ponuđena. Luk, krastavčići, majonez ili kečap. Ja sam entuzijast. Kako se kaže na srpskom? Sunđer Boba. Krastavčići postoje. Znaš onu epizodu kada on je lik ogromni sa žabištima krastavčići? Sir postoji. Jel si rekao sir? Pa to je kao... Nije ni rekao sir. Luk, krastavčići, Dobro. majonez i kečap. Kakav sir? Možemo mi da probamo. Sačekaj, momak. Luk ne znam iskreno. Ketchup mislim da ima i mislim da ima majonez. Ja bih rekao luk. Gdje si vidio majonez? Kada Amerikanci jedu Ali majonez? ne, ali znaš Sunđer Boba ono kada... I stalno te... Da, rekli bi luk. Da nema. Luk ćemo da Konačno lokinemo, luk. Da. To je netačno. Dobro je da nismo mi. I vi ste teli luk? Da. Imamo još jednu, imamo šansu. Imate šansu. Znači, da li je luk, krastavčići, majonez ili kečap? Brate, ne, krastavčići, brate, Ima on stavlja krastavčića. zelenu. Zelenu salatu Možda si u stavlja. pravu. Možda si u pravu. Krastavčići ćemo da Konačan kažemo odgovor? kao konačan odgovor. Netačno. Da li Upravo je poklič, Stru bila je čitava epizoda o tome, a nema majoneza. Stvarno ne. Sad vidiš? rekao to. Nema Ali- majoneza, a dobro, Bicko bio na mi dobrom smo- putu. Ja znam, ima jedna epizoda u Sunđer Bobu gdje Lignjeslav kaže bez majoneza. I cijela Bez epizoda majoneza. se I onda je radi. on kontao da I ima onda sam ja majoneza, kontao da ovaj ima neće. majoneza. Ali ja sam zbog mislio, toga. ja sam vidio žute one, a to je senf. To je sem prvo. Da, brate, Da, to je da. sem. I možemo mi sad. Hajmo. Nemoj ti sad. Hoćemo fun fact. Fun fact za 150. To kuća moja, Nećete joj. Na nekim istim smo Super ste se frekvencijama. proveli Naše prošli dve- put u ovoj Naše dve kategoriji. ćelije su se susrele. Vi imate vašu Talas Akademiju, tako? Tako je. Pre svega, svaka čast za to. Hvala što stvarate novu generaciju Stavi montažera. ovdje QR kod. Čemu? QR kod, tu popust, kod milion pitanja ili za 500 dinara. Kad smo kod Talas Akademije, koje godine se dogodio veliki zemljotres u istočnom Japanu? Kakve to veze s mozgom ima? Talas. A, Tsunami. vidiš ti, da. Imate pomoć prijatelja? Pomoć prijatelja. Treća možda na čelje. Što znači mogu da zovem ovog prijatelja. Jel može svako od nas po jednom da pozove? Ili samo jednom? Jedno. A izvući će nas ovih 150. A ovaj slik, milion posto. Koga zoveš, Đoksa? Japance, brate. Ako mi se ne javi, šta ću voditi? Da, izgubio si prije. Gde si? Slušaj ovo, brzo jedno pitanje. Aj, pročitaj. U kvizu sam nekom, nešto vezano za Japan. Može? Koje godine se dogodio veliki zemljotres u istočnom Japanu? U istočnom Japanu. To je najveći zemljotres. Lik ne zna ni da to postoji. Ne kažem šta je istočni Japan. 2011. je tvoj konačni odgovor. Deliš me ono od milijardu dolara, molim te. Da bude tačno, molim te. Au, brate. Znači, najveći zemljotres u istočnom Japanu. Najveći zemljotres ikada u Japanu, u istočnom, ili šta već. 2011. mart, mesec, trebalo bi da je to. To je Hirošima. Ne, Hirošima nije zemljotres. Šta je to? Atomska bomba. Dobro, ajde. Čekaj, ostavi ga na vezi. Čekaj. Ostani tu. Evo, ostani tu da idemo dalje tačno. 2011. godina. To je tačan Bravo! odgovor. Idemo, bre! Bravo, Miloše, bravo! Aj, čao, čujemo se posle, ajde. 150 poena.
ide za 3 moždana ćelije. Realno, jesu tri. I kad će bi ovo znao? Bravo. Idemo? Ajmo mi, hoćeš ti sad izvojiti? Ajde, ja ću. Koliko me poznaješ drugo, od gore? Zgrabit ćete table. Ajde. Izvolite jednu, izvolite drugu. Znači, koliko me poznaješ, vaše pitanje vredi ukupno 200 poena. Za svaki tačan odgovor dobijate po 100. Stvarno. Znači, možete Aj, dobiti molim. 0, možete 100, možete 200. Pitanje glasi, koji je bio tvoj prvi koncert na koji si išao? Samo napišemo. Samo Ali napišite. napisao sam ja prvo Za boju. sebe. Za sebe. Ne, boja je bila primjer čovjek. Ma dobro, tebi je lepo, brate, to je bitno, brate. Izbledela žuta, brate. Obrisat ćemo ovo. Šta radi ovaj live? Koje je pitanje bilo? Koji je bio prvi koncert na koji si išao? Nema šanse da Bicko zna za mene, brate. Ja ne znam da li sam ne znam. Ovaj čovjek nije bio na... Firka koncert. Mora je dobro. Ovo je 0 poena u najavi. Ja sam zapisao da poguramo priču protivničke ekipe. Samo to ću reći. Ko želi prvi da pokuša da pogodi? Aj ti prvi pogađaj. Ja prvi. Da. Tvoj prvi koncert na Mogu kom ja da si mu dam ikad bio? hint, ovo što sam rekao? Ne. Prvi koncert na kom si bio, nastup, bilo Pa što? prvi koncert da poguramo malo priču od protivničke ekipe. Šta ti to znači? Brate, već A, tri puta pa čovjek to mi već, čovjek mi je rekao tačan odgovor. Šta? Joksa. I to je tačan odgovor! Ali ne može, rekao mi je. To realno. ćemo morati da anuliramo zbog Što- toga što što si si mu dao rekao? hint. Što mi hintuje? Samo sam pričao s njim. Samo sam ga pomenuo. Rekao sam... Tri svaki- puta. Režija, šta vi kažete? Nemoj. Da nije ovako Ovo, naglašeno da je pomogla, to je Čovjek je 3 puta, a ja 2 puta ne skontam i čovjek je 3 put. Nažalost, Bicko ne možemo računati. A kako je bilo na svijetu? Ajmo da pogađamo. Šta, brate? Ajmo dalje. Hoćete pola? Ne. Čekaj, kako je bilo na svijetu? Znaš kako je bilo? Bilo na je. svijetu? Hoćeš ja ti kažem šta je lik radio? Lik je, brate, došao, bio 2 minuta, svirka traje 2,5 sata. On je bio 2 minuta, igrao mafiju, brate, tih ostalih, koliko ima već 2 sata i ovo, sa 3 devojke, lik sedi igra mafiju. Oni 3 devojke, ispred lokala, on uopšte nije bio na svirci. Znači, Zato što ne volim ta da im dajemo mesta. pola za ovo? Daj, pola. Da li ćeš da im daš pola poena za ovo? Ne dam, da je bio, ne dam. Daj Da. pola poena, ajde. Hvala. Možda Pola od jednog poena ili pola od tih poena? Dobijemo pola poena na ovih Pola 200. poena. 50 poena ipak pišemo. Da zapamtite to da ste dobili od nas 50. Važi. Razmisli. Ma važi. Da bio si na prvom tvom koncertu ikad u životu kod Vlado Georgijeva kada si bio mali leto 2009. godine. A lik se rodio 2010. Pokaži stru. Candy. Candy. Ništa, imate 50 poena, ljudi. Joj bre, Bicko bre, joj. Birajte. Aha, mi sad. Aj ti sad. Hoćemo na pitanje. Daj što daš za 100-tku. Ne. Da, daj što daš za 100-tku ćemo odgovoriti. Govorite se. Koliko 0 him. Tako je, isto. Tako je nas, topla Aj braća. daj šta daš. Aj. Ono što sam prvo naučio od tebi je da voliš da gledaš Mogu da pretpostavim da pitanje nema nikakve veze sa formulom. Ima veze s formulom. Stvarno? Formula 1. Da, Pratiš. Ti si me da. pitao, ja sam gledao Brad Pitt film Formula 1. Stvarno? Da, ali nisam nikad pratio. I vi pratite F1? Ne, ali baš dobar film, gledao sam i ja. A ne, ali Sport? Ne, aj nebitno. Kao sad. to postoji, Sad znaš. navlači to da ja ispadnem glup ponovo. Što? Eto vidiš. Tako da, odlično što ti izvukao pitanje, jer voliš Formulu 1. Pitanje tvoje, to jest vaše glasi, koja je formula za površinu kruga? Ja to znam. Znaš Brate, sedi devojka s matematičkog fakulteta u prostoriji s nama. Ako može da nam šapne nešto. Da imate pomoć prijatelja? Mogu ja da kažem. Mogli biste. Ali Ajde. moj čaro će da me Ajde, pokušaj. Kako? Ja mislim da je... To ti reci, jer ja sam Prvo još da u se jezičku. konsultuješ. Ja sa mislim da je... Ja nisam išao ni u jednu školu. Rekao mi neke Ako registarske lupim, tablice. baš će me bude blam, ono, Možemo da isečemo. Brate, ne, bit će me blam, ali nek ide. Mislim, ja sam isto kao na Priča fakultetu. njegovog života. Da nije možda. Joj, ne smijem da kažem. Blame, brate, majke. Da nije 2 RP. Jel to površina kruga? Nije. Jeste. Nije. Ksenija? Ne, Već kako, po licu možda brate? da vidiš da nije. Nije. Kako, Sve je Bicko na brate? tebi. Ne gubite poena, samo ne dobijate. Okej, probat ćemo. R plus H na kvadrat. Možemo da probamo još jednom mi. Netačno odgovor. Kako plus je? Ma nemam pojma. Ne znam Tačan odgovor je P jednako PR na kvadrat. bilo je na kvadrat. Eto ga. Niko ne dobija. Dobro. Izvini, Ksenija. Ti biraš to. Ksenija. A meni da se izviniš. Za ovaj promašaj. Izvinjavam se. Možda neko mi kaže samo šta je 2 RP sad? R na kvadrat nije 2R, ti je za
da Obi. Da. A Erna Kvadrat je... Obi. Jo, kako sam glup. Jel taj pi 3,14, to je to? To je pi. Bravo. Hvala. Jo, znao Sad mi. sam. Sad vi. Polako. Ti voliš fun fact-ove. Volim, dajde. Za stotku, a? Ajde. Fun fact za stotku. Fun fact za 100. Imali ste pitanje na temu hodanja, a sada je tema skakanja. Koja od navedenih životinja ne može da skoči? Imamo 4 ponuđena odgovora. Ovo bi trebalo da znam. Pod A, zmija, pod B, kokoška, pod C, slon ili pod D, mrav. Ja znam. Brate, koje životinje, brate. Baš su jaki, mislim, Ali možda je bait. Nije bait. Nije bait. Možemo da odgovorimo? Da ne Odmah, a? trošimo memorijsku karticu? Da. Tačan odgovor je slon ne može da skoči. Tačan odgovor, slon ne može da skoči, 100 Jeste znali to, poena. momci? kad je glup. Ste znali to? Nismo znali, brate, slon. Kad je glup, kaže. Pa šta, mislim, zamisli životinja, A ne, slon nikad stvarno. ne umeš da skočiš. Ne, znaš ko je glup? Kraba, brat. Ona ne zna da ona ide ovako. Da, Sa strane ovako. Jesi nekad vidjeli mrava da je skočio? Ne. Ali nismo vidjeli ni slona. Nismo vidjeli ni slona. Slon uopšte nikad nismo vidjeli, to je celo koje. Uživate, momci? Aj nešto jako. Ajde fun fact za 50, brate. Ne, makar brate, nešto pa malo. nismo glupi, brate. Jesmo, glupi smo, to je suština cijela priča. Uzmi fun fact za 50. Ne, veruj bratu. A sećam, ovo upitnik. Aj, molim te. Ajde, kad smo već do ovdje stigli. Ajde. Ajde, možemo Možda dođete do trocifrenog do kraja, ajde. Koji liko je. Čekaj, znam ovo 100%, brate. Hoćeš ti onda da ti prepustim sve? Hoću, 2 RP. Iz kog filma je ovaj Mima Karadžić? Imamo 4 ponuđena odgovora. Bravo. Brate, najjači. Pod A, Jorgovani, pod B, Atomski s desna, pod C, Sportsko srce ili pod D, Biser Bojane. Biser Bojan je sigurno. Nije sigurno, ne izgleda tako. Aj, ova 3 ponovi, jer ni ja nisam gledao, pa... Jorgovani, Ma nije Atomski to. s desna, Sportsko srce. Možda su... Dobro, to neću. Ja mislim da je možda to Sportsko srce, jer oni ovdje možda izgleda mi kao neki menadžer nekih... Meni izgleda kao Nekih. mafioza. Pa da, ali kao taj neki opasan lik koji ima neki sportski Ali onda mi Jorgovan zvuči nekako malo... Kako si rekao da se zove? Znaš šta je Jorgovan? Znači, Jorgovani, Atomski s desna, Sportsko srce, Biser Bojane. desna. Jorgovan možda. Jorgovan je Jorgovan. onako delo kao Kućni neka kanal. šifra za mafiju. Ozbiljno. Brate, nije to sigurno. I ako bude to, ja opet ispod glup. Ti si rekao ovi Jorgovani. Ja kažem, ovo je atomski. Okej, ajde, atomski. A nemoj Ne, sad, ajde, atomski sa ajde desna. Jorgovani, neka, ne, ajde. Konačan odgovor. Jorgovan. Netačan. Okej, možemo mi da probamo. Mi ćemo, da. Rizikovat ćemo auru. Biser Bojane. Netačan odgovor. Bili su u pravu, nije Biser Bojane, ni Jorgovani. Atomsko. Sportsko srce je sada upravo izašlo, a ovo je Atomski s desna. Eto ti. Ali svuda ima otkopčanu košulju. A što ti slušaš? Ja tebe da pitam nešto. Kada se kaže atomski s desna, u koju stranu skačeš? Za 1000 poena. Znači ti tehnički mene nisi slušao kad sam ja Čekaj, tebi da čujem. rekao. A ako ide s desna, ja bežim od toga, idem levo. Tako je. Bravo. Dajte mu 1000 poena. dinara. A niko ne dobio pojene. Idemo dalje. Dobro. Ja stvarno mislim da vi niste ni na trocifre. Možda jeste na 105. Mislim da jesmo. Koji smarači, brate, stvarno da Štreberi, baš štreber. Ajde da probamo A sećam za 100. A sećam za 100. Pitanje za vas. Igrom slučaja, Stru, ti si anime stručnjak. Ti si anime stručnjak, brate. Njima Anime ovo je stručnjak. namešteno, brate. Sad Ovo je će damo. zapravo anime pitanje. A, da promašimo. Koji je najjači čovek u Dragon Ball Z-u? Nisam gledao. Ne mogu da verujem. Ko je najjači čovek u Dragon Ball mislim Z-u? Jo, znaš ti, brate. Orochimaru. Čuti, to je Naruto. A, mislim da je to psovka. Ne znaš ti. Ne znaš ti. Ja bih rekao. Ali ti nemaš pojma, jel? Ma ne znam šta je to. Su to one loptice, što baciš? Ne, to je Bakugan, jel da? Brate, ajde, omašili su 6 puta. Ne, ovo su moje unutrašnje misli koje slučajno izgovaram. Šta sam ja? Zato što iza se nalazi. Ja volim Dragon Ball, a ovo je fun fact. Ja bih rekao Virus. Virus nije tačno. Brate, nije Goku Onaj što. kad se onako zasvetli ceo kada To je požuti. Goku, brate. Tad je najjači, on je najjači u celoj seriji. Okej, ja sam prošli put zeznuo. Biraj ti. Kako ovako tužan, brate. Da, Ajde, uradite na krivicu. Da, svaki put to Ajde, radi. hoćeš ja da kažem isto, umesto? brate. Šapni mi, a ja ću da kažem umesto. Ako ne bude Goku. Ajde reci ti Goku, ja ne mogu. Je li ovo Goku ovde?
To je Vegeta. Pa na njega... pa taj! Jel izgleda jako, pogledaj ga. Da, ovaj izgleda baš jako. Baš izgleda dobro. Vegeta, bre. Vegeta ćemo da kažemo. To je netačno. Ne mogu. Bio Goku, moram. Odgovor leži u pitanju. Ko je najjači čovek u Dragon Ball Z-u? I Goku i Vegeta su sejanci, nisu ljudi, nego je Krillin. Tačan odgovor. Molim. Dobra pitanja. Neko pitanje za ti. To sam znao da će biti anime Biće, pitanje koje biće. ću ja izvući na Dragon nešto. Ball Ti Z. znao. Nikad nisam. Ajde, hoćeš koliko me poznaješ? Radim. Aha, mi biramo, ja? Da. Koje, hoćeš Ajmo, najjače hoćeš. ili ovo? Hoćeš koliko me poznaš? Pa sve, mislim Sve da je jako. sve jedno. Ajde, daj to. Ajde, hoćemo Sredini. poslednje, ja mislim da je Poslije 2 dana. obrnuta psihologija. Bili na 4 snimanja Poslednje zajedno. najlepše. Koliko sam ih Dobro, aj poslednje. Poslednje ćemo da uradimo. Izvolite jednu tablu. Hvala. A imamo dve table. Evo. Napišite za sebe ko vam je celebrity crush. Brate, ja sam to rekao na novinama nekim. Poznate li? Sad kad napiše Kaća, ne sme ništa drugo da napiše, znaš? Da. Na svakom snimanju kad se spomenje tako nešto. Ne smije biti. Vidi, može gledati iz detinjstva ako ti tako lageš. Kakva je bila ona iz Wingsa. Realno, razmisli malo, razmisli, Joksa, razmisli. Stella, jao. Mnogo razmisli. Mnogo, zato što znaš odgovor. Ako je neka ono... Ne, Može žensko ne, vozi formu, znaš, ne može. Ne, znaš, bukvalno znaš odgovor. Ja znam tu ženu. Da, Je lepa. prelepa, najlepša na svetu. Nemoj. A neću, čuteću, neću ništa pričati. Ne, Kaća Ako je ne. dva Neću puta ništa rekao da da je pričam. lepa, onda je Kaća. na svijetu. Imamo još 10 sekundi. Brate, ja sam stavio Okej. neku ženu. Sam stavio. A čekaj, ja pogađam za njega, mogu da pogađam. Za njega šta je on napisao. Ako si svoje napisao, spusti dole Da, master i ajmo, može. Dime je napisao. Ajde reci šta si htio da kažeš bre čoveče. Što više razmišljaš što gore. Nataša Bekvalac. Ti si lud. Ti si lud. Ti si lud. Ja ne mogu da kako ona Je celebrity? ona celebrity? Ti nije, je bilo mafi. Za malo. E, Nije nam bilo dobro taj dan. Brate, ajde koga sam ja napisao? Znači, celebrity je ono... Celebrity. Kao znači- crush, kao kad sam mali bio... Razumeš? Kad sam... Mlađan Lovac i ja. Ajde, molim te, brate, ono, jedina... Nema šanse da ovo ime znam. Na... Ali ljudi, oni se znaju 4 dana. Bili ste na 3 snimanja zajedno kao. Od jutros. Ko je tebi? Sigurno je neko srpski, sigurno. Jeste. Okej. Čuti, bre! Nema, ne pusti, znaš koliko žena postoji srpskih. Ali ne sme da bude neko sad aktualno, zašto bi onda bio problem sa tvojom devojkom. Jel živa? Nema. Igra Akinator. A što Bicko da igra Akinator. Ajde. Breskvica. Ne, brate! Sara Jovanović. Ne znam, Dobro, blizu je bio. Ne znam ko je. Sara Jo pevala pred 300 godina. Mislim da je pevao i... Saro, izađi. Istražili research na tebi to ko sam ti i je rekao. Dobro. Ne znam kako To bi nisi bilo pogodio. dobro, to bi bilo dobro. Kako Zena. nisi pogodio? Koga sam drugog mogu da napišem? I rekao sam ti da znaš 100%. Pa da smo mi pričali o kolima Nataši Bekvalac, brate. Ja sam Nismo mislio pričali da o to- tome. Ko je to? Jesmo pričali? Da, o- pričali jesmo, smo jesmo. Nataša Bekvalac, Goca Tržanica. Ne znam, ja sam vozio kola. Dima je vozio. E, I čovjek je dao Sara i odgovor. I kako on to da zna? Malenica. Pitanje ili odgovor? Ajde da uzmemo koliko me poznaješ za ovo donje. A što opet to? A koji ćemo? Aj daj što daš za... Aj, daj šta daš, bre. Znaš kao, Daj što daš To nije upitnicu. I fair onda igra kao to. uopšte. Vidim da vi znate taj GeoGuessr, a? Daj molim te nešto dobro. Znate taj se izvučeš GeoGuessr? Zanima. Da. Isto važi, mi ovo probaš. ako pogrešite, mogu da Će ukradem. zastaviti. Okej. Pogodite tačnu lokaciju za po 50 poena. Igramo rundu GeoGuessera, stvarno. Okej. Pusti mene, Vicko, može? Ajde, može. Baranda. I jel mogu da se pomeram? Mogu? Ne možeš. Ne mogu. To je slika. To je slika. Ovo je sve. Odlično. Šta je ovo, bre? Je, znamo Nešto grad, kao brate, Kaluđerica, ne? jel tako nešto? Jel u Beogradu, možemo to da znamo? Ne. A, u Srbiji jeste sigurno. Viš ovaj Raspiše kiosk ti stari. ulica. To... Pokušajte i oni pokušaju ko je bliže dobije poen. Ajde da lupimo, pa da ga smo ga lupili, ono baš. Ajde. Miljakovac. Miljakovac. To nije Miljako. Ovo nije Miljakovac. Prepozna odmah A, čačak. brate, znaš šta je fora? Ma nije ovo sad, brate, ko će ovo? Grad samo treba pogoditi. Višnjička banja. Grad, Nije deo. Višnjička Banja, brate. Što bliži, to bolje. Da nije Milijevo. Zato što nije. Ako ovo Novogradnja tamo, a ovo je Starogradnja. Ja se šta se Ovo smorio mora koliko ste... Ajde bre ljudi. Brate, Gasit će ne nam- znam, Ubice će nam se Ajmo da ugasiti. Novi kažemo Sad, brate, Karaburma. Novi Sad.
pogledao te pozitivno kad si to rekao. Nije Novi Sad, zato što je ruralno. Novi Sada, lokujemo Ovo je naš odgovor. Mirjevo 4. Ne mogu da verujem. Tako je, Ne mogu da 50 verujem. poena. Bravo, bravo. Bravo, Bicko. Imaš Beogradu igraš. Ok, Mirjevo 4. Zna si da je daleko. Ovo gde smo sad prošli. Ovo je sad ove katakombe što smo ulazili u njih. Nisu katakombe, bukvalno tvrđava, tačno Petrovaradin, između mosta i Tunel između Petrovaradino. škole Jovan Dučić u Petrovaradinu. Petrovaradino. Tačan odgovor jeste kod osnovne škole Jovan Dučić, kod Petrovaradina, ovo je Beogradska kapija. Beogradska kapija se zove. Koju mi imamo u Novom Sadu, a vi nemate u BG. Brate, pita lika iz Novog Sada za lokaciju u Novom Sadu. Ima A li kad smo Čačak? mi to izvukli, pa šta sad? Sad ćemo imati nešto poput Čačka. Okej. Ovo jeste Čačak. U Užice. Ne. Ovo je u Šreku njegova kuća. Jel to konačna odgovor struki? Ne. Znam 100%. Moje možda iz Lola nešto. Ja sam pomislio da je Lola, ali... Neki, Midžeti, šta je ovo? Hoćeš da kažemo... A čekaj, treba lokacija. Aj Summoner's Rift, neka kažemo. Dobro. Šta je to? To ti je mapa u Lolu, nema. Šta priča bre li, brate? Pa lupam kuću. Šrekova Kuća od Šreka. To nije kuća od Šrekova Šreka. Šrekova kuća. Kuća od Šreka. Tačan odgovor, Šrekova kuća. Pa što mi nisi Mi smo prvi rekli. Što me Jel da nisi smo prvi- jel da smo prvi rekli? Što me nisi stisao? Niste. Lako Si, može. brate. Dobro, ajde. 50 poena za te matore ćalije. Idemo, posle 45 minuta. I A čim dobije Čačak, pogodi, viš? posljednja lokacija. Rainbow Road u Mario Kartu. Tačan odgovor, 50 poena, Rainbow Road u To Mario. zadnje pitanje. Dobro je 150. Ajde sad mi, Roki moj, šta ćemo kuća moja? Fun fact za 50 je sigurno znam. Fun fact, brate, za 50. Za 50 fun fact. Dime tako kaže, ja ga slušam. Brate, u vodama su bedljivo, verovatno. Sigurno. Postoji šansa da nas vode. Postoji šansa da... Mala je šansa, ali da. Pitanje za 50. Šta je Hipopotamus. Šta je? Hipopotomonstroseskipedalofobija. Pa to ti je, brate, strah od nečega. Jeste? Od? Hipopotamus. Kako se to kaže na srpskom? Reci na engleskom. Hipopotamus, strah od njega. A šta je to? Hipopotamus ti je ona siva životinja koja živi u vodi. Reci mi na srpskom. Koja jede lubenice. Nilski konj? Ne, Što si im rekao? hipo, da, hipo je nilski konj. Nilski konj. Strah od nilskih konja? Strah od nilskih konjeva. Nije tačno. Konjeva. Dobro je. Rekao Okej, si, ajde. Ajde da vidimo tu reč. Čitajte. hipo, a Šta je u ovome piše. hipopotomonstroskipedalofobija? Neki... Ne. Ajde da ostane u vazduhu da pogađaju gledaoci. Znači, ovo je pitanje. Bicko. Samo komentari. Ajde ljudi, komentari. Ajde, bacite. Ajde. Pošto ste pametni, vi pričate, a evo ovi retarde su doveli. Ajde, sad da vas čujem. Omiljena reč moja. Dobili smo odgovor iz publike. Da čujete? Hoćemo. Strah od dugačkih reči. Stvarno. Brate, Što je hipo tu? Brate. Što se hipo nalazi tu? Aj probaj da pročitaš. Hipopotomostros seksi pedalofobija. Nije seksi, brate. Nije crnica. Nećemo, ajde da ostane. Daj nam upitnike gornje, nebitno. Gornje. Da li ste spremni? Da. Za po 100 poena. Dobro. Šta si juče doručkovao? Ja znam šta si ti doručko. Da. Hoćeš ti da pogađaš za mene? Hoću. Ajde, prvi. Bicko je juče doručkovao ništa. Jel piše ništa? Šta piše? Ultra. Znači ništa nije doručko. Doručkovo je energetsko piće. pusti ti To ne piše Zašto na ne bi ništa papiru. To se napisao? računa da je netačan odgovor. Zašto ne bi ništa Idemo, napisao? bre, idemo. Još mi danas priča, ja ne doručkujem već 3 dana. Ne, ja nikad ne doručkujem. Pa znam. A što pišeš ultra? Pa to nije doručak, samo sam nešto malo popio za Pa dobro. zato ti kažem nije doručak, što Dobro, pišeš? izvini, Ajde, ajde. pogađaj. Neš pogoditi. Student nema para. Jeo je kajgano. Dobro, tunjevina. Tunjevina. Ja sam to juče doručkovao. Stvarno? Otkad je krenula momčadija. Ja isto. Ja sam isto tunjevinu Idemo, Viš da bre. bre, nema para, bre. Daj šta daš, brate. Pa jesi ti Popkultura je razumeš u veća popkulturu? šansa da ubodemo nego soštaru. Misliš? Da. Dajte nam, sećam se. Brate, ali opet... Hoćete bonus poena. A daj šta daš, to ti ono opšte neko znanje. nema. Nije ti ovo korumpirano kao kod nas kad igramo. Da. Mene kad iznerviruju, ja im oduzmem bodove. Ćao. Ajmo ovako, pitanje za 50. U originalnoj seriji Ben 10,
U koga se Ben prvo transformisao? Ja ne znam. Nemaš pojma. Nikad Znam. gleda, brate. U crvenog lika sa 4 ruke. To ja kontam da je taj. Forearms? Forearms. Kako? Forearms. Forearms. To. Ne. Nećemo da lokinujemo. Dobro. Vatreni lik. Šta? Hit Blast. Hit Blast. Kako ti znaš, brate, imena svi ti? Volim ga. Ne, na satu mu je prvi sigurno onaj sa 4 ruke. Ja mislim da je Hit Blast bio prvi. Brate, ja sam ono kao... imao Ja, onaj šta sat, radiš? brate, ga Šta sam imao. radiš? Ja mislim da je za vatreni lik. Brate, samo ću ti reći, opet ćeš ti da omašiš pitanje. Misliš da je Forearms? Pa meni je samo taj u glavi, brate, ja ne znam nijednog drugog da postoji uopšte. Nećemo odgovoriti ovo drugo. Brate, samo ću ti reći opet... Ja znam da je on u jednom trenutku zapalio šumu. Ma vatreni taj, reci, ajde, ne vezi. Taj, kako ti? Jel ćemo sigurno vatreni? Ma da, ne vezi. Fireboy. Mislim da je Forearms. Konačan odgovor? Forearms. Netačan odgovor. Aj, reći ovo drugo. Hit Blast. Hit Blast, tačan odgovor. 50 poena. Samo nemamo sreće. Jeste zapalio. Rekao si! Samo nemamo sreće. Taman za hobite vam da vam Znači se ti vratite. ako izabereš ovo. 50 poena za 2 Ivana. Ne mogu da verujem. Brate, nemamo sreće, bez za... Znao sam ja da je on zapalio šumu. Kaže Mirje, oni pogodi. Hoćeš daj šta Kažeš daš, ovo, pošto oni koliko pogodi. me poznaješ, realno ne možemo Da, znati daj da što, pomoć. daj. Daj šta daš i da iskoristimo pomoć i... Ne, nećemo još iskoristiti. Pa ako ne znamo. Možemo u sljedećoj emisiji da iskoristimo pomoć. Da. Da imamo 2 pomoći, ako imamo jednu. Okej, ajde. Ko od ovih poznatih ličnosti nije doktor? Pa dobro, ovo je Shaquille O'Neal. Ono je Mr. Bean. Da, imamo Rowan Atkinsona, Imamo Joksu, imamo doktora. Hugh Laurie i Ja ne znam jedino ko je ovaj dole, levo. To ti je doktor u onoj seriji. Je zove Dr. Znači House. on je doktor. I gore desno ovaj I on je Indianac doktor. Je li Mr. Bean doktor? Ili je Shaquille O'Neal doktor? Dobro, Jokes je verovatno... Ali Jokes Jokes ti nije nije... Ali ja znam Joksu, ovaj čovjek nije Jel doktor. pričamo u real life-u da li je bio doktor kao gledao ljude ili je doktor bio odigrao dobar play? Ajde, U zovemo seriji Maja. Ko od Bill ovih Zovemo ljudi šefa. nije doktor? Ajde, zovemo šefa. Ajde pozovemo Zovi šefa. šefa, nećete se javiti nikad. Kad si bio doktor. Neće se javiti šef, ono ste u 5 popodne. Ako se ne javi, YouTuber. Neki drugi Izgubili ste. ne stvarno... Ništa od njega, ajmo dalje da imamo... 3 puta je zvonilo. Koga bi mogao najrandom da pozovem? Zovi... Svakako pobeđujete, ne znam šta se Ajde, to zove Milak. U emisiji sam kod Jastrštajna. Imamo pitanje ko od ova 4 čoveka nije bio doktor? Nije doktor, nije. Nije trenutno doktor. Znači, na slici imamo Mr. Beana, Ili Rowan Atkinsona? ili ti Rowan Atkinsona, imamo Shaquille O'Neala, ili ti Shaquille O'Neala, imamo Joksu i imamo ovog iz Dr. Dr. House, onaj... Hugh Laurie. Kako zove? Hugh Laurie. Hugh Laurie. Ko ta 4 čoveka nije doktor? Kako moram? Jokes je bio, Doktor. pa kao profesija doktor, jel tako? PhD. PhD. Shaquille O'Neal jeste. Dobro. Ali ne znam za Jokes. Ali, znam da je bila neka ranije priča za Mr. Beana, ali mislim, ja bih rekao Mr. Bean da nije. Da nije? Da nije doktor, da. Okej. Hvala puno. Čuli smo tvoj odgovor, ali nećemo ga poslušati. Poslušaj. Okej, poslušat ćemo, okej. Ajde, budi u pozivu, evo da vidimo da li je tačno. Ajde. Naš Naš odgovor je odgovor. Mr. Bean. Ili ti... Rowan Atkinson Rowan ima Atkinson. PhD, to nije tačno. Jokes je tačan odgovor. Možemo sada mi? Hvala ti Milače. Hvala Milače Živio. svakako. Hvala Milače. Nije tačan odgovor, mislim da je Joksan. Mislimo da naš ortak nije... Da, okej, to je to, nije bio tačan odgovor. Hvala Milače. Hvala puno svakako. Pitanje glasi, ko od ovih ljudi nije doktor? Ja. Kako nisi doktor kad si lečio decu u mafiji? Ali nema PhD. Brate, doktor. Slušaj. Jokesa nam je finalno odgovor. To je netačan odgovor. Joksa je doktor. Internet je proglasio da je Joksa doktor, Da, a netačan odgovor je Hugh Laurie, on samo glumi doktora. Bio je Milo To je bilo Glavuš, trick Shaquille pitanje. O'Neal, da. Jesam Ti bi rekao Hugh Laurie. A Mr. Bean je doktor isto, a? Rowan Atkinson ima PhD. Izguglo je, kaže, Što hoda sa štapom. kaže nema diplomu. Ko? Rowan Atkinson. Nema! Morat ćemo da priznamo Kako je ovo onda, greška? hvala Milače, ispravio si nas. Hvala Bravo, A bravo. može neko iz studija ovdje da Bravo. testira koliko nas Bravo. vrti? Kako je ovo produkcija? Ovo se kod Bravo. nas ne dešava. Ovo se dešava Ovo za se ne nas. dešava. Evo, ispravio nam je poene. To Milače, bravo. Ispoštovate što si iz Novog Sada. Nije znao. Hvala Bravo je puno. Milak. Hvala. Ćao. Dođi na pivo. Prekinuo je pre toga. Dođi na pivo. Dobro, dobro. Dobro. Znači, dao sam 50 nam poene. poena.
To... Da. Hvala. Okej. Koliko je? molim te. Pa ne možemo ništa drugo da izaberemo. Ma ne molim te za to, nego Ajmo, da to ono ćemo da pogodimo uradimo. nešto, brate, molim. Uzet ćemo taj. To. Teška odluka, ali uzet ćemo taj tu na sredini. Za po 100 poena. Kada ti je rođendan? Lagano. Ako pogodite dan i mesec po 100 poena, ako pogodite mesec po 50. Dime, Ej, ti se zoveš Dimitrije Kućeva. tako je. Jel to ima neke veze, brate, ono, sa nekim crvenim slovom? Nemam pojma. Ti mi Gađaj. djeluješ kao neki tip Lava. prelaz neki, ono kad se nosi tanka jak na prsluk i to, taj fazon. Znači neki možda prelaz sa zime na proleće. Ja. Nazvao te p***kom. Nisam, majke. Septembru. U septembru je rođen. Još Daj dan. 12. septembra. Otkri ime. Insane što je pogodio mesec. Lažeš, idemo. Insane što je pogodio mesec. 50 pogodio poena mesec, za ovo, dobro. 50 poena za ovo. Ovo je baš dobro, Bravo, svaka čast. bravo, Idemo, svaka bre. čast, Đaks. Aj, pogađaj. Ti mi deluješ kao neki... Brate, ono... Stani, sad ću da skontam. Nije ti skoro bio rođendan, ali neće ti ni sad uskoro biti, jer bi nam sigurno rekao do sad. Znači, nešto je neki... Sad ću kažem. Znaš šta ću kažem? Reći ću avgust. Daj dan. Avgust 22. Pa nek ide Je život. to konačno ovo? Da. Jeste konačan odgovor. Šta sad da radim? Pa šta sad da radim? Ne, ja sam rođen 6. maja na Đurđevdan, zato se zovem Đorđe. Aha, dobro, dobili smo Zato sam te 50 prvo poena. pitao kao jer Ali rekao, svaka tebi čast. crveno Ti slovo si- i mi sve. bismo Bravo, znali meni svaka obojica. čast, svaka čast. Važi, momci. Emo i vi. Ajmo Nula saberemo hemije. poene, pa idemo odmah na 500. Šta će da se desi? Saznaćete posle reklama. Kako si ti moj sekt? Idemo ovim redom, ono, pročitam. Vi imate 720, a vi imate 325. Opa, okej. Svako može da pobedi. Okej. Pitanje za 5. Perica je ogroman fan momčadije i obožava da gleda mafiju, ali samo dok jede. Ako znamo da Perici treba 6 minuta po obroku, koliko obroka će morati da pojede da bi ogledao svu mafiju na Momčadija kanalu? Čekaj. Aj, ponovi pitanje. Nema veze, imate lepo tekst ovde, To. kao na kontrolnom. Jel ovo ko Izvolite. prvi odgovori ili šta? Dobro, pročitajte pitanje. Se računaju member klipovi? Tako je, pošto on je vaš veliki fan, on je member. On je psihopata. Perica je ogroman fan Momčadije i obožava da gleda mafiju, ali samo dok jede. Ako znamo da Perici treba 6 minuta po obroku, Igra ponovo. koliko obroka će morati da pojede da bi odgledao svu mafiju? Daj mi, molim te da pišem kad te molim. Začekaj. Stani. Ne znam kako sam. Ja ću ti brišem tvoje gluposti samo. A bolje ti, ja nisam imao matematiku. Evo, pusti se. Troška ne. A zašto si množio 6? Ali ja ne znam šta znači ovi brojevi. Samo sam ih ukucao i došao je tačan broj. Vreme? Okej. Ajde, hoćeš ovako. Ajde da ga zaokružimo na još bolje. Samo da vidim da ovo ne Samo izgleda znate, kod tu je tebi. devojka sa matematičkom. Ojo. Najeđao sam se. Ajmo. Ja sam spreman. Mi smo spremni. Ajde, prvo oni, pošto gube. Gle ovo, mi smo izračunali ovako. Mali Perica, ogroman fan, to nije bitno. Gleda mafiju samo dok jede. Ako znamo da Perica treba 6 minuta po obroku, koliko obroka će morati da pojede da bi odgledao svu mafiju? Evo ovako. Mi smo ustanovili mafija jedna prosječna traje 20 minuta, što znači da bi mogao da pojede oko 4 obroka po jednoj mafiji. I zaključili smo da ima, koliko smo rekli da ima? 13 mafija. Da, mi ne znamo koliko ima epizoda, a on zna jer je Ne on znam, šta, ni on mi. je producent. Jok, on ne zna, misliš da on ne zna koliko On je lupio. lupio malo 13 sutra. epizoda mafija, što nas dovodi na konačni rezultat od 50 obroka. Zaokružili smo ga, nije tačno to. Nije uopšte tačno. Ako se Ajmo dalje. računali, Dobro. zaokružili smo ga na 50. Naš postupak je vrlo sličan, međutim, mi mislimo da je bilo manje mafija. Mi smo rekli 9 mafija da je bilo. Ili 10. Ili 10. A koliko traju? Traju oko 23 minuta. Mi smo dobili sukupno da traje 207 minuta sva mafija s Momčadija kanala. Što kad se podeli sa 6 se dobije 34 zarez nešto, pa smo mi zaokružili na 35. Evo ga ovdje. Kao što možete vidjeti, dragi obožavaoci, znači 35 to je sve obroka. tačan odgovor. Znaš šta je sam fora? sam kopija, ništa Nemoguće da ima 9 mafija
zajedno sa mafijama. Ne, u Multu ima baš malo klipova. Zaboravili A smo sa membere. memberima, na memberima ima 3, brate. Membere smo I zaboravili. samo 3 ima prema Možda što smo sam ja izgubili. došao. Izgubili smo, a? 4 gdje sam ja. To je Ne 10. mora da Zaboravili smo member, izgubili smo. Ukupno ima 13 mafija. Okej. Okay. Računamo i membere. To je 249 minuta i 19 sekundi. Bližni su. To je ukupno 41,5 obroka. Bliži su na dobu za jedan Ja sam bio čitav ubeđen da smo obrok. izgubili, znaš? Za jedan čitav obrok su bliži i 500 poena. Da nismo zaokružili na 35, izgubili bismo. Za 2 Ivana. Stanite momci vama da vam dodelimo našu nagradu. Hvala puno. Hoćemo Svi i mi da možete stanemo tu, ili će svi samo... stanite. Ne, vi ste svi izgubili. gledate. stanite. Ajde, mi smo Užas, morali... brate, Pogledamo. užas. Ne mogu Pobednici razumjeti. kviza 2 Ivana dobijaju Wow! 500 dinara od tegli. Hoćemo ovako. Evo, ne, ovako. Ne mogu da verujem, brate. Hvala. Dobijamo i teglu ili? Dobijate teglu. Ovo je onda Šta ćete 700 učiniti s ovim parama? Pa ja ću da kupim psu hranu. Sa svojih 250. Bravo, bravo. Ja ću da stavim ovako na pod i da napravim put. I onda ću da pozovem beskućnika i reći ću mu prati ovaj put. I Hvala šta će vam. biti na kraju puta? Na kraju će imati 250 dinara! Ajmo! Bravo. Joj, brate. Svi, hvala i vama što vi kažete za ovaj Ma par. ništa, brate. Ali mi ništa ne dobijamo. Znaš šta je, mogu da kažem Pa nešto, dobro. znaš šta je Dobijemo pobedilo ovdje, što se oni poznaju već koliko, 5-6 Da, to a mi se ih znamo izvuklo, stvarno to ih ono 2 izvuklo. mjeseca. Moć prijateljstva. Moć prijateljstva. Moć prijateljstva pobeđuje. Možda je ovaj kviz prijatelji koje smo stvorili usput. Tako da družite se narode, bacite subscribe, a mi se vidimo u sljedećom epizodi. U sljedećem. Sljedeći Super sam epizodi. to rekao, čao! Svi su pobedili, vodim sve na klopu, tako da. Ajde, Nek se ovdje negdje vide poeni samo. E da, poeni, Čisto, subscribe, 1000 razlike. Čadija. Vidimo se. Ćao. A mogli bi da snimimo još jednu epizodu, a? Hipopotomostros seksi pedalofobija. Nije crnica.